dobar dan svima, gledate Šrenicu Radio Televizije Srbije. Pre par dana, bilo je 3 godine tačno od kad je Šrenica u novom ruhu sa novim voditeljima. Sad svi vi vihtite srećen rođendan, a mi ćemo vas počastiti u najednom 2 sata sa dobrim programom, dobrom muzikom, dobrom pričom. Međutim, ono što je najbitnije, pre te 3 godine, ona je ušla u naš život, u ovoj emisiji promenila sve na bolje. Ana Emić. Srećan nam rođendan i da smo živi i zdravi još dugo. Tako je. I dobar dan, počinje još jedna vaša omiljena emisija u vikend prepodnevnom terminu. Još jedna Šarenica. Danas ćemo svi zajedno, kao i do sada, da dišemo punim plućima kroz priču o drveću i o ambasadorima sadnje, preko umetnosti i sve tako do jedne Radio Mileve koja će se vrlo uskoro oglasiti sa RTS-a. Ali, pazite, za početak, samo još ostaje da nas dvoje zapevamo u ovoj emisiji. I da ti naučiš da igraš kolo. To je nemoguće. Mogu da te zamislim, kao verovatno i svi gledalci Šarenice na sceni San Rema. Hvala ti. Večera se završava 71. po redu. Čuveni italijanski festival Canzone. On je ušao uz pesmu po svom izboru. Dobro. Ne znam uz koju bi pesmu ti ušao, ali verujem da bi volao da sa tobom podelim i tu scenu. Naravno, ali je bila još jedna veća zvezda ovoga puta s njim na sceni. Njih dvojica. Tako je. Miha i Ibra. Tako je. I da vidimo kako je sve to izgledalo. Io un giorno crescerò nel cielo della vita. Bravissimo. Lutalica, mi nastavljamo da lutamo uzduž i popreko po Srbiji. I naravno uz najbolju muziku, pa ćemo tako da počnemo i ovo druženje. Nećemo nikada da vam okrenemo leđa. Milena Lazarević-Popović i naš narodni ansambl pod upravom Siniše Viđentijević. Okrećeš mi leđa. Okrećeš mi leđa i odlaziš, u meni čak ni druga sad ne vidiš. I ništa mi ne vredi da pokušam, jer hladiš se lagano, predosećam. A ja bih srce mogla poklanjati svima, toliko u meni još ljubavi. Sada idemo u životinsko carstvo i u ovom slučaju kažu da sve dame idu za pobednikom.
Ali ovog puta nisu dame, već su guske. I kažu da je letelo perje i ove godine u Mokrinu pod nešto drugačijim izmenjenim okolnostima, ali znamo ko je šampion 35. jubilarne po redu Gusanijade i sada svi zajedno upoznajemo živu u priči kolege Branislava Prokića. U banatskom selu Mokrin kažu da od vajkada gaje guske, pa i danas ovde ima oko 2.500 gusaka. Svako domaćinstvo ima svoje belo jato, a tradiciju čuvaju na jedan neobičan način već 35 godina. Svetsko prvenstvo u borbi gusana ili gusanijadu registrovao je i UNESCO kao deo svetske nematerijalne baštine, a reč je o takmičenju čija je okosnica prirodna pojava vezana za mužjake, da se tokom zime redovno međusobno bore za naklonost ženki. Prvak 35. svetskog prvenstva u nadmetanju gusana u Mokrinu je osmogodišnji gusak Živa. Do titule je došao kroz tromesečne kvalifikacije među 110 protivnika, a u finalnoj borbi mu je trebalo 17 minuta da savlada gusana Bataka. Sa osvojenom svetskom šampijanskom titulom Živa odlazi u zasluženu penziju. Gusak Živa je kao čovek, on oseti sve. Ja sam mislio i sad, ali Batak je njega prošle godine pobedio. Živa došao kod mene prošle godine i nisam imao vremena da ga spremim. Nadmetanje je bilo dugo 17 minuta, ja sam se toga malo plašio. Ali Živa ove godine spreman i rešio je to. Svetsko prvenstvo u borbi gusana svake godine dobije i kritike Društva za zaštitu životinja. U Mokrinu kažu da ovo nije zlostavljanje životinja, jer se gusani svakako međusobno tuku bez obzira na nekima šaljivu sportsku titulu. Kad dođe sezona parenja, oni se nadmeću da bi osvojili ženke i evo vidite i sami kad bude kraj, sve ženke odu za pobednikom. Tako je kod svih mužjaka u prirodi pa i kod gusaka. Neko se dosjetio davni dana od tog napravio takmičenje i mi sad samo guramo i nadam se da nećemo stati. Udruženje gušćara Belo Pero u Mokrinu ima više od 100 članova i sve više mladih koji nastavljaju tradiciju gušćarstva. Vlasnici pobednika gusana u nižim kategorijama su dva 13-godišnjaka. Tada mu je dao ime Drobi, a ljubav sam nasledio od jednog dedinog druga, pošto on me pitao da li ću da se bavim gušćarstvom, sam rekao može i od tada je počela ta ljubav. Već 4 godine se bavim sa gušćarstvom. Svaki dan sam ga šetao, po sat vremena i tako. Naravno, gornji će odmarati, pa će ga tarati u treću. Brat me mi je pokazao šta su guskovi i onda sam zavoleo. I sve je počelo. Puno mi znači, dosta sam, puno sam srećan. Desetak je onih mladih koji su u neku ruku isklonjeni, da kažem, sa ulice, jer su okupirani guskama da ih šetaju, da ih paze, neguju jer su u takmičenju i svi hoće dobre rezultate, pa eto ove godine smo imali dva vrlo mlada gušćara šampiona. Novogodišnje gusanijade zbog epidemijskih mera i ograničenog broja posetilaca nisu birani najteži gusan, guska i najlepše jato. Ipak svi oni koji su bili, razjasnila im se stara poslovica šta znači kad nekome leti perje. Naučio nas je gospodin Živica Tucić iz udruženja Belo Pere, šta? Guskovi, nisu guskovi. Guskovi, a ne guskovi. Tako je. Najavili smo na početku da ćemo da dišemo punim plućima kroz priču o sadnji, drveću i to jeste imperativ da svi budemo čuvari prirode. Vladimir Nikolić sa nama, viši savjetnik, odnosno samostalni savjetnik Uprava za šume Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našli. I poslećemo malo i o savesti i o nemaru. Prvi korak je u stvari da se zasadi drvo, a onda dolazi ono što je viši cilj, a to je da čuvamo i negujemo šume. Vladimir, jedna akcija u toku i kako možemo da postanemo ambasadori sadnje?
Tako je. Ja sam ovdje da govorim, kako ste rekli, i o akciji, a i o čuvanju šuma i negovanju. Trenutno je u toku akcija za sad i drvo, koju su pokrenuli Adria Media Group i DM uz saradnju sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, javnim preduzećima Srbija šume i Vojvodina šume, Šumarskom školom, Šumarskim fakultetom i Pokretom Gorana Srbije. Akcija je pokrenuta 2019. godine i još uvijek traje. I ono što vam ja mogu reći jeste da je za eto, nepune dve godine posađeno 140.000 sadnica i sakupljeno 1.500 kg semena za neke buduće sadnje. Znači, da bismo dobili jednu malu biljčicu koja je spremna za sadnju, moramo da pođemo od semena svakako. Ono što ste pomenuli jesu ambasadori sadnje. Oni najuporniji, da tako kažem, i najvoljniji da pomognu u sadnju su volonteri koji su se prijavljivali za razne lokacije u Srbiji na kojima smo vršili sadnju. Mogu i dalje da se prijave, a bližu informaciju mogu da nađu na sajtu zasadidrvo.rs. Dobro, ambasadori, kako se postaju ukratko? Šta je potrebno? Da budemo najglasniji, da radimo na društvenim mrežama ili šta? To. Da budete najuporniji na terenu, a i na društvenim mrežama, kako bismo što više ljudi privukli da se priključi akciji. I kažem i naglašavam ponovo, najbitniji su volonteri u ovoj priči. Znači, ovo je sve bilo na dobrovoljnoj bazi. Mi kao Uprava za šume smo, kao i svake godine, obezbedili sredstva za dovoljan broj sadnica da se sadi na različitim lokacijama. Još jednom da ponovimo za sadidrvo.rs, sam dobro razumeo. Tako to je sajt gdje se može naći informacija. Tako je. Druga stvar mi interesuje. Olako sečemo drveće. Teško sadimo i održavamo šumu i prirodu. Mislim da sam u Minhenu u Nemačkoj video da su ljudi napravili ulicu na dve strane oko drveta da bi drvo ostalo. Ja bih laički rekao debelo i staro. Vi mnogo bolje znate. Kako da mi dođemo do te svesti da to radimo? Ono što se možda i neću složiti sa vama je da mnogo sečemo. Znači, seče se planski, onako u skladu sa dokumentima koji su odobreni od strane ministarstva. Hvala. Uspo neki incident. Naravno, sve je moguće u svakom slučaju. Ali ono što čega mi moramo da budemo svjesni je da svako od nas bi trebao, kako kažu, da zasadi bar jedno svoje drvo, jer, na primjer, 4 stabla bukve u toku svog života daju dovoljno kiselnika za život jednog čovjeka. Znači, 1 hektar bukove šume sakupi oko 38 tona čađi ili 68 tona prašine i ostalog, tako da drveće nam svakako znači. Treba održivo gazdovati šumama, to je naš princip za koji se mi zalažemo i koji nam je, da kažem, u srži planiranja gazdovanja. U svakom slučaju incidenti su mogući, ali se trudimo da prvo kroz edukaciju, od kojih je jedna akcija za sad i drvo, a i kroz ostale neke programe, kroz saradnju sa školama, sa obrazovnim institucijama, da utičemo na svest stanovništva da bi u narednom periodu imali površinu pod šumama i ne samo površinu pod šumama, nego stanje šuma zadovoljavajuće. Trenutno smo na 29,1% teritorije pod šumom. U toku je nacionalna inventura šuma koja će biti završena u toku godine premer. Sljedeće godine ćemo imati neke preliminarne podatke, a one podatke koje mi sad dobijemo sa terena je da ćemo izaći i odnosno imati oko 35-36% šuma. Je li to zadovoljavajuće, Vladimir? Jel smo li shvatili šta su nama naše šume, što bi se reklo? Mislim da polako shvatamo. Pogotovo u svjetlu klimatskih promjena. Imali smo, nažalost, velike poplave, imali smo ledolome. Šume su, pored toga što su, kao i poljoprivreda, prepoznate kao najranjiviji ekosistemi, ja bih rekao glavni, odnosno primarni činilac u borbi protiv klimatskih promjena. Jer znati sami kad dođete u suncu, kad ste na suncu, tražite drvo da sednete ispod njega, da parkirate auto ispod drveta. Šume imaju svoj mikroklimat i pozitivno utiču na klimu, ne samo regionu u kom se nalaze, nego na celokupnu. I kada pada kiša i sneg, lepo je sakriti se ispod drveta. Mi imamo ono naše koje smo zasadili, s ponosom ga gledamo ovdje ispred zgrade. U prvoj sezoni ove naše šarenice. Vladimir, evo da još jednom pozovemo sve buduće ambasadore sadnje, sajt. Tako je, na sajtu zasadidrvo.rs mogu da se pronađu sve važne informacije i o lokalitetima sadnje, i o načinu prijave, a i o tome kako postati ambasador. I pisat će se neke inspirativne priče. Svakako, svakako. Hvala što ste bili danas sa nama. Hvala vam. Nastavku, ajde selo da selimo, ali drvo da ne diramo. Ali šume da ne sečemo. Tako je. Radiša Urošević stigao do nas. Ajde selo da selimo, gde ćemo ga naseliti? Među grudima
među grudi devojačke. Tu ne može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje, nema ničeg, joj, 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 joj. Tu ne može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje, nema ničeg, joj. Ajde selo da selimo, gde ćemo ga naseliti? Zemlje za oranje, nema ničeg, joj, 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 joj. Tu ne može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje, nema ničeg, joj. Ima svega, joj, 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 joj. Pa tu selo može biti, ima šume, ima vode, ima zemlje za oranje, ima svega, joj, ima svega, joj, ima svega, joj. Hvala, Dadiša. Upravo gledam i prelistavam knjigu Nestajanja od Ane Ristović. Evo je knjiga. I vrlo interesantno štivo, barem za nas koji pamtimo neka druga vremena, neki će reći bolja, neki će reći lošija, to je stvar izbora, ali neka vremena koje su obeležile stvari kojih više nema i koje su lako nestale. Ova knjiga govori upravo o tome. Ana, dobar dan, dobrodošli u Šarenicu. Dobar dan, hvala. I odmah tebe reći, neka baci kamen neko ko u neko staro vreme nimao jambuliju kod kuće ili makar u kolima. Jeste. Upravo u ovoj knjizi sam pokušala da na neki način sažmem neku vrstu kolektivnog pamćenja i sećanja na neke stvari koje su do relativno skoro, kad kažem relativno skoro, mislim na period možda 10 godina, bile u upotrebi, ali više nisu, ili nam vreme govori da uskoro više neće biti, kao što su kaseta, audio, video kaseta, floppy disk, onda da, pager, ploča. Ne znam, verovatno se sećate pagera kao jedan od prvih načina zapravo za slanje poruka, jambolija koju ste pomenuli, telefonske govornice i tako, sjasetstva, lastiš, pisma, razlinice. Kako smo se tako lako odrekli ovakvih stvari? Kako je to nestalo? Pa jednostavno razvojem tehnologije. Dosta stvari o kojima pišem upravo su iz sveta tehnike i razvojem tehnologije jednostavno one su nestale. Njihov vek trajanja zapravo je bio vrlo kratak, nekih možda 50-ak godina. A sa druge strane, prosto današnje stvari koje koristimo nekako im je namena takva da kraće traju. Znači, ako samo setite koliko vam je trajala nekadašnja veš mašina, današnji
rok trajanja je otprilike... Kad ima garanciju, onda ističe rok trajanja. Da, da, da. Nekad su te stvari, pogotovo bele tehnike, znali da traju i po deceniju, dve, tri i više, da. I da se nasleđuju iz generacije u generaciju. Tako da, današnji predmeti koji koristimo prosto služe nam da nam pojednostave što više život, da ga učine lakšim. A s druge strane, nemaju onu težinu koju su imali nekadašnji predmeti. Na koji način ste vi objašnjavali ove predmete koji su nestali? Nekom prozom? Čime? Pa, tekstovi su u stvari neka vrsta mešavine dokumentarnog zapisa. Znači, ja sam istraživala dosta, tražila sam podatke o predmetima, kako su nastali, ko ih je izmislio i tako dalje, ali sam ih... povezivala sa vlastitim sećanjem na detinjstvo, na prošlost ili sa sećanjem ljudi koje znam i koji su mi o njima pričali. Tako da su ovi tekstovi u stvari neka mešavina lirske proze, dokumentarnog zapisa, ali ponegde i kratke priče i eseja. Jedan onako miks žanrova. Tako je. Hvala vam što ste bili danas sa nama u Šarenici. Hvala što ste napisali ovu knjigu. Hvala i sad vam. Ana ima gošće koje se upravo bave time da ne nestanu neke stvari. I sad ćemo baš da pitamo da li Milje ili Šustikla je kod njih na repertoaru ili nije. Bez Miljeja, ali Ana ima goste. Ana, izvoli. Hvala vam puno. Ne nestaje baš sve, ali uvek je dobro evocirati uspomene. Ana, hvala vam. Čitaćemo, što kaže Sloboda Novo Štivo. Branka, dođite ovde, Dušice i vi takođe. Ne smemo da zaboravimo ni Kosmu, ni šta su nekad znale naše nane, bake, pa da to onako ide s kolena na kolenu i da se darujemo međusobno ne samo za 8. marta, evo idemo mu u susret, nego ta nekako ženska solidarnost. Da se osnažimo međusobno. Dame, dobar dan i dobro nam došle. Branka, svi smo se prilagodili ovoj situaciji, pa se nekako i umetnost prilagodila. Nije online danas u Šarenici, ali je bila jedna online umetnička škola. Jel mogu tako da kažem? Online umetnička škola, da. Pa o čemu je reč? Malo da približimo i našim gledalcima. Pa evo da približimo to da to nisu one zakazivanje časova uživo, to su snimljene lekcije koje vi možete da gledate kad hoćete, koliko god hoćete, dok ne naučite. Dekupaž, heklanje. Dekupaž, heklanje i izrada nastupa. Šta je vaša oblast, šta je vaša umetnost? Ja sam umetnost? Dekupaž. Vi ste zaduženi za dekupaž, Dušica za heklanje, ja je li tako? Heklanje. I kako je bilo, Dušice? Je li onako, kako kaže Branka, dok se ne nauči, nema mrdanja? Pa, bukvalno tako, da. Naši kursevi su tako napravljeni da su pristupačni bilo koje dobi, što žena, što muškarac, znači svakom zainteresovanom. Tako da može... kad se uradi šta se uradi, dobijete šifre i to funkcioniše narednih 6 meseci. Šta da vam kažem? Je li odziv bio veliki? Još uvek traje? Odziv što se naše akcije tiče je bio ogroman. Prosto smo i sami iznenađeni. Nismo očekivali jer smo relativno mladi u svemu ovome. Sama situacija nas je navela da budemo malo pristupačniji sa ljudima, da se više družimo. Nismo stali kao što je mnogo toga stalo u ovo vreme korone. Mi smo još brže i jače krenule da se družimo i našle načina da budemo pristupačniji. I kad smo kod one solidarnosti, Branka, s početka, šta se dogodilo? Podelili ste i besplatne programe? Podelili smo besplatne programe upravo da ohrabrimo i druge. Sa našim primjerom smo htjeli da pokažemo da se može, da ima nade. I onda smo smislili tih 30 poklon programa. Moram da kažem da smo i više. Nismo mogli neke da odbijemo. Tako da je to, odziv je veliki. I to nam je drago da su žene uzele, da kažemo, stvar u svoje ruke. Uzele su konac u svoje ruke. Konac, da. I ovde kutice i dekupaž. I kakvi su utisci, Dušice? Šta kažu Dane? Odlični. Žene su prosto iznenađene da mogu u današnje vreme tako nešto na našim prostorima da nađu, jer obično je to gubljenje vremena po društvenim mrežama tražići sve ono što vas zanima, a u našem slučaju to je sve na jednom mjestu. U vašoj umetničkoj kuhinji recepti na gotovo. Sve na gotovo. Samo da se nauči. Sve cake otkrivamo, što smo naučili za 15 godina. I više. I više. Hoćete da nastavite? Naravno. Još ćemo mi da smišljamo akcije. Tek ste počele. Mnogo vam hvala što ste danas bili. Hvala i vama. I pozdravljamo naravno i sve te dame koje ste vi usrećile i koje zahvaljujući vama sada to mogu da prenesu. 8. marta simbolično i kreću svi ti kursevi, tako da će naše dame biti na pravi dan
Srećan i vama dan, ženo ime ekipe Šarenica. Hvala. Slobodan se smeška iz ćoška. Hvala. Hvala još jednom. Pogledat ćete ovde na ovoj našoj sceni, to je početak jedne bajke, sigurna sam. Umetnički centar Adađo, predivne mlade damice i Pirati sa Kariba. Pa kakve ste bajkovite, bravo! Nema boljeg društva nego ove mlade dame da sa njima nešto najemo, a to je da ćemo u nastavku emisije pričati o seriji Radio Mileva, koja će uskoro biti emitovana na Radio Televiziji Srbije. Elmir Jukić i Kristina Bugunović sa nama. Ali sa nama i kreativne dame iz jednog udruženja, iz Batajnice, Humanost pre svega, tako ćemo da ih najavimo. Ali, obratite pažnju, ova deca nastupaju 27. i 28. marta u Domu kulture Novim Banovcima od 18 sati, 5 godina od postojanja rada. Srećan peti rođendan, lepo izgledate devojke za 5 godina, boga mi. Nemojte prepustiti da ih pogledate ukoliko to možete, ukoliko mere sve to dozvoljavaju. I kako smo rekli, sa njima reklame nisu reklame, već su reklamice. Dobrodošli nazad u Šarenicu i sad pričamo o ispravnosti jedne vizije i to me živo interesuje šta je to i kako to izgleda. Aleksandra, dobar dan i dobro nam došli i dame iz Wonder Springsa danas sa nama. Dobar dan. Slavimo 20. rođendan. Tako je. Danas ovi sve sami jubileji rođendani u Šarenici. Pa srećan vam dame rođendan. Hvala. Lepo izgledate. To je prvih 20 godina. Aleksandra, 20 godina, nov album, šta se dešava? Pa ništa, evo, posle nekog vremena, posle 5 godina, izdali smo drugi album, autorske muzike, Ispravnost lične vizije. Na albumu se nalazi 8 kompozicija našeg prijatelja violinista Aleksandra Gajića. Kompozicije su sve u world maniru, znači kombinuju folklorne melodije sa jazz, rock, ritmovima, tako vrlo interesantno. Da, neki fusion, kako bi to nazvali. E sad, ovaj naslov, tako se zove, ali i novi album, kad je timski i kad je lično i kad se onako duboko veruje radi, onda mora nekako bude ispravna vizija. Tako je, mislim da je ovo savršen naslov za nas četiri, jer svaka od nas četiri je specifična i ima svoju viziju, ali eto, već 20 godina funkcionišemo kao tim. Zajedno, bravo. Tako da mislim da je to to. Da. Šta ćemo čuti danas? Baš Ispravnost lične vizije. Naslovnu numeru? Tako je, tako je. Pošto imate gudala, meni mikrofon, da redujem gudalom po glavi, Aleksandra, izvoli. I srećan vam rođendan. Pratnju, ali samo očima našeg narodnog ansambla. Momci, gledajte kako to devojke rade. Tapšu momci iz našeg narodnog ansambla. Bravo, devojke. Ispravna vizija. Izuzetno ispravna, ti kažemo nešto. I lična i timska, tako smo rekli. Tako je. Uskoro će se Radio Mileva oglasiti. Šta je Radio Mileva? Nekada smo u kraju ili u društvu imali dame koje sve znaju i koje onda krenu na trač partiju i to se govorilo o Radio Mileva nekada. Ali u današnje vreme i momci to rade kao što se to vidi i trebalo bi izmisliti nekog Radio Mileta. To ono naše iskonske, da vidimo šta ima u komšiluku, da vidim ja šta to ima kod tebe, pa ću onda ja da se bavim sobom. A kažu da nije, ali ti sad ne valja. Nekad je bilo bez toga, ali tako. Nova serija. Elmir Jukić, reditelj, Kristina Bogunović, glumica sa nama. Dobar dan i dobrodošli. Rekao mi Emir dok smo slušali devojke iz Wonder Stringsa, ako bude bar koliko 30% one energije i onoga kako je vama bilo na setu, onda ćemo i mi da uživamo, sigurno. Pa tako, to uvijek zvuči kao neka floskula, ali s obzirom da imam nekog malog iskustva u ovom formatu, zna biti tačno. Tako da dobro smo radili, dobro smo se zabavljali, bila je sjajna atmosfera. Imali smo se stvarno na šta nasloniti, to su zaista dobro napisane scenariji koji su radile Zorica Cvjetić i Marijana Čulić-Vicentijević uz izuzetan doprinos Željka Hubača koji je napisao u ovom prvom bloku, ja mislim, 2 ili 3 epizode. Tako da, kažem, nekako je to rezultat sad već jednogodišnjeg rada, jer je sve krenulo u martu prošle godine kad je krenuo lockdown. Ozbiljno se radilo, krenulo od ideje koju je donio Nele Garić i ne znam da se nešto u tako kratkom periodu desilo, a da je tako kompleksno, da je tako ozbiljno, da je nekako u svim segmentima dobro i da na kraju krajeva, evo već, možemo reći da će negdje upravo na tu godišnicu, od kako smo krenuli raditi, biti i premijera serije. Bravo. Kristina,
Šta je ta vaša Radio Mileva? Šta je to? O čemu se radi? Da li je stvarno Radio Mileva ili, kao što sam ja načuo, neki susret nekih generacija? Ima i toga, ali jeste. Radio Mileva je pre svega naša najdivnija Olga Odanović, koja je moja baba u seriji. Ja sam Sonja Majstorović, unuka Mileve, koja sve zna, sve ume, sve može, u sve se razume, ali to je njena čar zapravo. Jer svi mi u nekoj zgradi imamo nekog takvog. I svi ti likovi koje mi imamo u seriji jesu stvarno jedni istiniti likovi koje sigurno poznajemo negde. Svako nas. Da, svako zna nekog takvog. Tri generacije su pitanje. Tri generacije u kući. Prepriču sam dovoljno jaz, svađa, ljubav, sve. Da, ima svega. Natalija, Mileva i Sonja su stvarno potpuno drugačije. Doduše, Mileva i Sonja su iste, zato što je Sonja babin gen. Dobro, babina. Sonja je kao njena baba, a Natalija je tu drugačije, da. Tu se mimo ilaze, da. Elmire, hoće li se okupiti porodica još jednom uz još jednu seriju na RTS-u? Pa ja sam uvjeren da hoće, jer kao što sam rekao, malo prije mi imamo stvarno dobru priču. Imamo fantastičan kast. Mislim da se okupila izuzetna ekipa glumica i glumaca. Svi su nekako došli vrlo angažirani, vrlo predani. Neki od njih su u izdanjima na koje nisu navikli gledalce. I mislim da su to neki onako vrlo, vrlo ozbiljni aduti našeg projekta. Ima slobodno humora. Pomenite neko. Kažite ko je tu, ako pa vidite, to znači spominjemo stalno Olgu Odanović, jer je zaista ona lokomotiva ove serije, njena energija, angažman, dobra volja, ljubav za sviju na svetu, razumijevanje za mlade kolege, to je naprosto jedinstveno, dragocjeno, mislim da je ono to neprocjenjiv doprinos projektu. Ali pored nje tu u ulozi njene najbolje prijateljice Cvete je Dara Đokić. Vjerovatno su gledalci ovdje imali priliku da je vide u nekim izdanjima u pozorištu, u komedijama koje je igrala u matičnom pozorištu, ali ja moram priznati da je vidim u jednom potpuno drugačijem izdanju koje me oduševilo. To su Valeri, glumačke igre koji su rijetki. To je energija koja vas naprosto osvoji. Njih dvije u kombinaciji, to su Telma i Luiz, ono, to naprosto glumački tsunami raznosi na sve strane. Tako da, pored njih tu... Branimir Brstina, Tihomir Stanić, Bojan Dimitrijević, znači, sad pokušavam pobjetima da se sjetim, Nikola Kojo, Anđelka Prpić, tako je, Anđela Jovanović, zatim Nenad Stojmenović u ulozi Cvjetinog sina. Kristina Bogunović, čuo sam da je ona tu. Pa, to ne znam za to ime, ali... Mi smo čuli da je ona buduća Mileva. Uvjeren sam da će vrlo brzo se to promijeniti. Da će publika jako dobro zapamtiti ime mlade kolegice s druge strane. Jesi zadovoljna, recimo, sa urađenim poslom i ćemo mi biti zadovoljni gledajući vas od utorka pa svako veče? Ja se nadam da će se preneti na publiku sve ovo što smo mi učinili tako nekako iskreno iz srca i što smo bili tako jedan divan tim i predivno smo sarađivali. Tako da se stvarno nadam da će se to preneti, da će publika osjetiti koliko smo mi ovo radili srcem i dušom. Od 9. marta, od utorka na RTS-u. Radio Mileva, mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Hvala što ste bili. Pozivite ekipu kompletno, ako se vidite, nije problem. Hvala vam. Muzika. Radiša Rošević, može? Još jednom. U nastavku. A ja nosim nošnju staru ko što je pre rata, dok je momak bio nosio moj tata. Noge su mi hitre lake jer nosimo panke, šajkača na glavi, ja sam vola pravi.
Senačko sam dete, pravi šumadinac, od glave do pete, volim naše običaje. Senačko sam dete, pravi šumadinac, od glave do pete. Po njima vredne devojke iz naše, pa mi dođe da zagrlim bregove i njive i voćnjake mlade gde nam zriju šljive. Pa mi dođe da zagrlim bregove i njive i voćnjake mlade gde nam zriju šljive. Noge su mi hitre lake jer nosimo panke, šajkača na glavi, ja sam vola pravi. Volim stare običaje, seljačko sam dete, pravi šumadinac od glave do pete. Volim naše običaje, seljačko sam dete, pravi šumadinac od glave do pete. Jedni vole što sam takav, drugi mi se čude, a ja teram svoje, pa kako mi bude. Noge su mi hitre lake jer nosimo panke, šajkača na glavi, ja sam vola pravi. Volim stare običaje, seljačko sam dete, pravi šumadinac od glave do pete. Volim naše običaje, seljačko sam dete, pravi šumadinac od glave do pete. Hvala, Radiša. Kažu mnogi da one svetske slike kada je zime i kad gledaju kako razni ulaze u reke, kupaju se i pod ledom i bez leda i tako dalje, kaže to je svetska atrakcija. Međutim, nije to bilo i kod nas davno. I uglavnom iz Rusije ovaj stižu te slike. Pa dobro, da, dešava se. Jeste 30. godina u Beogradu, kupalo se u ledenoj Savi, neko kaže i hrabro i odvažno, ali ima onih koji tvrde da je kupanje u hladnoj vodi zdravo. E, baš takvi, u sledećoj priči, jedna neustrašiva devojka i njen još hrabriji trener, pa da ih upoznamo. Milica Marković. Zima na Savi. Sunčan dan obradovao nas jer ćemo prisustvovati kupanju u reci. Međutim, našim sagovornicima koji ovu aktivnost praktikuju i na minusu, bilo je krivo što nije hladnije. A na pitanje kakva je priprema potrebna, kažu ništa posebno, samo malo istezanja. Izvinite što nisam obučena adekvatno, ali tek treba da saznam zašto je plivanje zimi dobro. Pa zbog čega, Marko? Pre svega zbog zdravlja. To je razlog zbog koga mi to upražnjamo već godinama. I eto, imamo dobre rezultate, imamo mnogo primjera ljudi koji su bili stalno bolešljivi i računajući Mariju koja je isto bila ona prehladama i evo, već dve godine nije bolestna. Ja sam Marka videla kako se kupa u zaleđenoj Adi. I rekla sam sebi, ja ovo moram da probam. To je bio jedan lični eksperiment. Da vidim koliko mogu, da vidim svoju izdržljivost. Ali dobila sam mnogo štošta, zahvaljujući tome.
hladnoće u glavi, pre svega. Tako da treba da se smirimo, da to prihvatimo kao nešto normalno. 5-10 sekundi se telo onako uspaniči, ali posle toga samo hormoni sreće. Možda neočekivano, ali saznali smo da je u ovom klubu više žena zimskih kupača nego muškaraca. U skladu sa tim, Marija je probila led, ušavši prva u vodu. A u pravom ledu, u Beogradu se kupalo i pre više decenija. Tako da zimsko kupanje kod nas nije trend, već tradicija. Najstarije fotografije koje sam našao je iz 1929. godine na minus 36. Sad piše čak i ime, Petar se zvao, to je zimski kupač. Osim što ova vrsta sportske aktivnosti jača imunitet i mnogima je pomogla u lečenju određenih zdravstvenih problema, ona je trening i za psihu. Skoro sam čitao jedan zanimljivi tekst gde je jedna žena izlečila u Engleskoj težak oblik depresije kupanjem u hladnoj vodi i upravo je to ta priča o tim hormonima sreće, zato što kupanjem u hladnoj vodi naše telo, to se zove sistem bori se ili beži i jednostavno posle kada se izbori idu ti hormoni sreće. Pa prvi par sekundi telo se bori sa hladnoćom i bude, ne mogu kažem, prijatno, ali posle toga telo se adaptira na tu temperaturu i uopšte mi se ne izlazi iz toga. Ja sam se kupao na minus 17, voda je imala 3 stepena, to znači 20 stepeni razlike i sećam se da je to toliko bila temperaturna razlika da je u vodi bilo mnogo toplije, nije mi se izlazilo iz vode, to je zanimljivo. Bilo se strah da izađeš. Da. Ipak, kako bismo uozbiljili priču, treba znati da svi koji u okviru grupe vežbača zimi plivaju na otvorenom, moraju da prođu sva neophodna medicinska ispitivanja. Pa ne bih preporučio ljudima sa visokim krvnim pritiskom, sa srčanim problemima, to je ipak jedan veliki šok i stres za organizam, te nagla promjena. Iz saune ili reke pravo na sneg, kupanje u zaleđenoj vodi i mnogo toga slično. Nisu to slike koje se viđaju samo u Rusiji. Da u Finskoj mi imamo 260 klubova, centara zimskog kupanja. Da, na primjer, u Danskoj, samo u Kopenhagenu ima 20.000 registrovanih zimskih kupača sa članskom kartom, oko koliko se kupa njih. Dok od nas zvanično ne zažive klubovi zimskog plivanja, Marko nam je još jednom činjenicom približio značaj istog. Ipak, sami procenite da li ste spremni na ovaj izazov. Fitness na otvorenom, i zimi i zimsko kupanje je dobitna kombinacija i nismo imali ni jednu prehladu, a da ne pričamo o COVID-19. Slobodane, nije kviz, nije trik pitanje. Koja ti se najviše sviđa slika danas? Ova s gitarom nekako, to mi ovako muzički deluje. Da, i baš su se uklopile ove slike u naš studio. Spojene umetnosti. Stopile se boje. Na jednoj utakmici kad sam komentarisao, rekao sam da su Vera i Nada među najlepšim srpskim imenima, našim imenima, i da su nam Vera i Nada potrebni da dobijemo tu utakmicu. Ovoga puta nema Nade, ali jedna Vera je sam. Vera je tu i sve što radi, radi iz velike ljubavi. I ona je kriva i za ove slike i što naš studio danas ovako izgleda. Vera, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. Jesi dobro, jel ti lepo ovde kod nas? Da. Jeste. A kaži mi, mnogo voliš da slikaš ovako na ovim velikim platnima? Volim. I koliko ti treba vremena za ove slike? Koliko dugo ih radiš? Koliko dugo slikaš? Možeš otprilike da nam kažeš. Je li danima ili mesecima? Sat, dva, tri, koliko? Pa, radim danima samo jedan dan. Aha, jedan dan jedna slika. Pa, bravo. A reci mi, ti imaš koliko godina? 17? Ne. Nego? 6,5 godina. I ti naslikaš samo ove slike? Da. Dobro. A sad mi objasni ovako, ako ova slika je 1,5 visoka, i možda i više, 2 skoro, kako dohvatiš onaj vrh gore? Pa potmem se na jednu stolicu ili na merdevine i onda tako slikam. Ma bravo. Dobro. Kad se voli, onda se sve može, jel da, Vera? Da. A kaži mi, kako je bilo u Kombank dvorani? Tamo si imala prvu javnu izložbu 2019. Lepo bilo je. Da. Kakve su ti uspomene sa te izložbe? Prelepe, jel da? A kaži mi, kako je bilo u Muzeju savremene umetnosti i tamo si nešto za njihov rođendan radila? Da, slikala sam im sliku za rođendan u tom... Za njihov 55. rođendan? Da. Šta si im naslikala? Pa kao i ove slike, ali uvek slikam drugačiju sliku.
A čekaj, reci mi, molim te, šta kažu drugari? Da super slikam. Da super slikaš? Da. Znao sam da je to odgovor. Hoćemo da ih pozdravimo sve, da ih mahnemo. Svim drugarima koji se znaju. Ajde da nam kažeš koje drugare pozdravljamo. Laru Nikolić, Hanu Pandžu, Lenku, Strahinju i Sofiju. Ma cijelu grupu, jel može? Cijelu vrtić da pozdravljamo. Čekaj. A vaspitačicu? Aleksandru. Aleksandru. Jelenu i Gruju. A sam ja čuo nekog Strahinju tu da je bilo? Ima neki dečko? Je li tu neka ljubav? Nije još? Ne. Ma kakva ljubav? Ljubav prema slikanju i bojama. Pa dobro i momci. Vole da gledaju slike. Mnogo voliš ovako da bude šareno? Da. Jel namjerno staviš tako sve boje? Ne, zato što volim da stavljam da ne bi bilo mnogo tamno i ja stavljam malo i svjetlih boja. Tako je, da razvedrimo ovaj svijet. Dosta je sve mračno, ali tako? I da se smijemo. A kaži mi kad su drugarima rođendani i drugaricama, ali im naslikaš nešto? Da. Da. Bravo, Vera. I mnogo ti hvala za ove slike. Koja je tebi najdraže? Ali imaš omiljenu od ovih što si nam danas ponela? Da. Koja? Ona tamo. Ona je skroz tamo iza gospodina Siniše, da, šefa našeg ansambla, jel? E pa ta se i meni najviše sviđa, mogu ti reći. Ja sam za ovu slikaru. Hvala. Evo, čika, sve boje. Čika Vidi, Šareni voli gitaru. Ova se emisija zove Šarenica i tvoje slike apsolutno ide u zimu. Ti kažem nešto. I hvala ti na tome. Mnogo ti hvala i ostani tako slatka. Jel bez veze da pitamo šta ćeš da budeš kad porasteš? Ti si već slikarka, jel? Da. E pa bravo, Vera. I jednog dana, kad ceo svet sazna za tebe i budeš svetski poznata, da nam dođeš u goste i da daš intervju, može? Da. E, hvala ti. Hvala, Vera. Čekamo to od tebe. Hvala puno što si bila s nama. Dragan Pantić, Smederevac, nema tebe, nema pesme. Pesma sa Sabora narodne muzike. Divne naše, gde su tvoje nežne ruke, što me nekad milovaše. Nema tebe, nema pesme, učinilo vreme svoje. Sve što nekad lepo beše, uspomena postalo je. Oh,
Gledate Šljenicu Radio Televizije Srbije i moramo priznati da retko gde u našoj zemlji možete naći neke ljude koji se bave starim, da kad nazovem zanatom ili poslom, poslom može. A to je rabadžije. Tako je, oni koji izlače drva konjima ili volovima, još teže je naći mlađe od 30 godina, ali našao ih je naš kolega Dušan Jemović. Vodimo vas u narednoj priči u podgolijski kraj. Vihor, Tarzan, Bećar i Zvezdan. Danas će dobro potegnuti pa ih pripremaju od ranog jutra. Ali ne samo oni. Traktorima se u potok kod Šaševa ne može preko 400 metara raskvašene zemlje. Zbog strmog terena konji izvlače samo pola kubika drva po turi, a danas je planirano 20 kubika. Konje vode Nenad i Saša. Još su daleko, do 30. godine života. Svi vole da vide konja, ali kad pustim konja, kad izvedem, nekako se poplaše. Odaljili su se ljudi od toga. Nas. Čim su otišli sa sela, nisu stali na selu, znači, ne vole ni konj. Jedan u blizini čovek, to je mjesto Bojanić, daleko od nas, na 10 km, imao je Milun, se zvao, imao je dva konja. I kao mali sam gledao, prolazili su ovde putom, isto mi to nešto me privuklo i eto. Ostvario mi se taj san, imam to i... Eto. Kod rabadžijskog konja najbitnije je da sluša komandu. Sve zavisi. Od rabadži. Svako ima svoju komandu. Slične su, ali nisu iste. Ja volim malo krupnije konje, neko volim malo sitnije. Za šumu ne valja mnogo ni krupa, ne valja mnogo ni sita. Osrit. U ovom kraju rabadžisalo se od pamtiveka. Mobama, ali i za nadnicu. Radilo je se, ceo dan radi, uzme 5 kila pšenice. Ranije se rabadžisalo sa volovima. I svako domaćinstvo imalo po volove. Sad je stanje se izmenila, situacija da nema da se kupi kilo sira u selu. Ja sam s traktorima školovao decu. Međutim, neka velika ljubav prema konjima ostala je tradicija od dede i pradede, tako da imam sad par konja i radim i sa konjima, radim i sa traktorima. Šuma, to je posljednje parče leba u životu, što kaže. Jer u šumi treba mnogo snage, ja radim i u Ibarskim rudnicima. Ja mislim da je teže 30% raditi u šumi nego u jami. U pauzama razgovaraju o kupovini novih konja i o odlasku na sljedeću štraparijadu. Ljubav prema konjima i prirodi donekle im olakšava način života koji su odabrali. Ujutru će opet upregnuti konje i sići u potok po novih 20 kubika. Slušaj, draga moja, ide 8. mart. Dobro. Pa onda vidi kakva je ruža ovo za tebe. Izvoli, unapred. Hvala ti, lepe, sviđa mi se. Ali, šta je domaćica bez jednog kučka za meso, bez nekog čekića? Mora da zasluži poklon, ja? Tako je, ali znaš odakle stiže ovo jedno i drugo? Znam, jedno kreativno udruženje i kreativne dame. Sa nama Snežana Jarić i Jelena Ćetović. Dame, dobar dan i dobro nam došle. Evo, vraćam čekić. Nisu baš sve žene tako kreativne i nije uvek humanost misije, ali kod vas se to nekako sklopilo, jel da, Snežo? Da, trudimo se. Udruženje je startovalo u januaru 2020. Mlado udruženje. Mlado, jako mlado udruženje. Nismo uspeli da radimo kreativu neku, da se ozbiljno tome posvetimo. Nažalost, nastupila je korona, ali mi nismo posustajali. Žene su uzele mašine, šile smo maske za sve zdravstvene radnike. Nema bolnice u Beogradu gde nismo. Preko 5000 maski smo razdelili po Srbiji i po svim beogradskim bolnicima. Jeste slali poštom tamo gde i poštom, da, naravno. Da. Imali smo organizovano da vozimo za Beograd. Svima smo imali smo autoškolu koja se prijavila i samo smo razvozili. Pomogli su vam. Da. Mlado udruženje, godinu po dana sve ovo znate, svaka vam čast, moram priznati. Hvala vam. Jelena, još jedan od ciljeva da se priključi što više dama.
nećemo sada ovaj o godinama, nije važno da se sačuva ono što smo i da se ne zaborave neki stari zanati i umeće. Tako je, da. Mi smo prvo pri udruženju imali u planu da organizujemo jednu radionicu za šivenje, da prosto svaka žena nauči bar nešto. Ko ne zna, tako da ja sam to imala u planu da odradim, ali nažalost ovela nas je korona, ali u budućnosti svakako i sa školom jednom iz Batajnice organizovat ćemo za decu isto školu. Tako je, radionice šivenja. I dalje traje ta humanitarna akcija. Što se tiče grupe Budi human na Facebooku, tamo imamo uvek po seriju organizatora koji idu za neko određeno dete za koje se skuplja novac i za koje je trenutno kome je najpotrebnija pomoć. Žena, jeste uradili te dve humanitarne akcije, je li tako bilo? Uradili smo, da. U oktobru smo za Malu Lanu za jedan dan odradili smo humanitarni bazar gde je prikupljeno za jedan dan 300.000 dinara. Bravo. Bravo. I još ste imali jednu akciju. Imali smo još jednu akciju za dete iz osnovne škole u Batajnici gde smo prikupili novac za udžbenik. Isto u toku jednog dana smo organizovali. Ali sve to je to kako smo mogli, kako su dozvoljavale prosto situacija oko korone. Kad smo mogli, mi smo to organizovali. I ovo što piše RTS, ovde lepo to je kolačiće. Da, to je naša Jovane, da. To su male, sitne američke krofnice. To je naša Jovana uradila za razvoj. To nam je Slobodane za rođendan, umesto torte. A imamo i kuglov, Jelena. I kuglov, to nam je recept iz Sremskih Karlovaca. Pa malo, mešaju se tradicije, naravno i ukus. Inače, tokom cijelog vanrednog stanja imali smo naše volontere iz udruženja organizovano gde su licima 65+, raznosili lekove, išli u apoteku, kupovinu, sve. Tako da mi smo sada u principu izgleda više humanitarna organizacija. Dobro, to se nametnulo samo od sebe. Da, nametnulo se samo od sebe i eto, dok to sve ne prođe, mi se nadamo da ćemo nastaviti sa našim radionicama. Mnogo vam hvala što ste bili danas. Hvala vam. I vidimo se kad budemo svi zajedno slavili 100. rođendan udruženja. Naravno. I pre toga, naravno, puno puno. A za sve dame iz udruženja, može ovaj gospodin, tebi za ljubav. Radiša, molim vas. Ostavit ću žene, tebi za ljubav odričem se svega, samo budi pored mene. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega. Samo budi pored mene. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega. Tebi za ljubav,
ostavit ću vino tebi za ljubav, ostavit ću žene tebi za ljubav, odričem se svega, samo budi pored mene. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega. Hvala, Radiša. U nastavku emisije na radost mnogih, Sofija Knežević sa nama, jedan dah Njujorka kroz džez u Beogradu. I u Šarenici. Tako je. A u finalu i pred sam kraj prve sezone, sasvim sigurno, serije Tajne vinove loze, stižu nam Milica Zarić i Aleksandar Đurica. One mlade dame, gledali ste emisije koje su igrale Tačku pitati sa Kariba, a ovoga puta bit će devojke sa Kariba koje dolaze u Beograd, Hurricane, za kraj ovoj šarenici. Sanja, Ivana i Ksenija nam stižu, ali pre svega toga, reklame. Kako beše stih, dole ispod Slavije, kada šina Savije, kući idu džezeri. A ili dobro jutro ili dobar dan, džezeri. I dođu u ženicu. Prava osoba koja može da kaže svima dobar dan, džezeri. Sofija, dobro nam došla. Hvala puno. Njujork, Beograd, Vija Šarenica, može tako? Jeste. Završila akademiju u Austriji. Tako koliko je dugo boravila u Njujorku? U Njujorku sam već preko 10 godina. Je li bolji tamošnji džez ili naš džez? E, pa znate kako, kod nas postoje i drugi influencije na džez, tako da ovo što ćemo mi danas da osviramo je poseban primjerak toga, jer prosto mi imamo nešto što iz nas potiče, što je malo drugačije, a što mislim da džezu baš privlačno dodaje neku notu. Tako da mislim da kod nas malo lepše. Lepše, bravo. Dobro, bravo, pravi odgovor. Pre nego što čujemo ovaj jednu obradu, drugačiju, džez maniru, album prošlog leta. Tako je, izašao je album, zove se Sophie Jazz, po mom imenu, samo sa dodatim ZZ na kraju. Sve je autorski. Tako je, sve je autorski i ova numera koju ćemo danas vidjeti je 13. numera na tom albumu. Dobro, gledali smo vas u Tri boje zvuka, gledamo, slušamo sad u Šarenici. Momci se vama predstaviti. Momci su Jevrem Ćosić i Miloš Čolović na bas. E, sad ćemo baš da uživamo i hvala što si danas sa nama. Hvala puno. Thank you.
Kakav mir. Vidi, dah Njurka u Beogradu kroz ovaj džez, fenomenalna Sofija i njeni prijatelji. Hvala Sofija, hvala momci. Ome. E sad, ovo ovako nekako vozi ova muzika Beograd, pa smo rekli dah Njurka, Chicago, pa Meksiko. Ali od Čuruga smo mogli da počnemo. Može. U narednoj priči upoznajemo gospodina Dušana Delića. On je dugogodišnji prijatelj nedavno ustoličenog patrijarha Srpske pravoslavne crkve, gospodina Porfirija. Aleksandar Žikić. Gledalci, jedna od glavnih vesti u Srbiji i celom svetu ovih dana i u srpskoj dijaspori je izbor novog patrijarha, njegove svetosti Porfirija, a na našoj vezi je najbolji drugar patrijarha Porfirija. Od malih nogu, od 7. godine su rasli u Čurugu, kuće do kuće, Dušan Duk Delić, umetnik, inače zatičemo ga na odmoru u Meksiku. Prosto bio sam toliko presrećen i ne mogu da verujem da sam uopšte toliko blagosloven od Boga da moj najbliži, znači prijatelj i drugar, životni, što kaže, celoživotni drugar i prijatelj i pobratim i bukvalno najbliža osoba. Meni je postao patrijarh srpski. To ja još uvijek ne mogu da dođem sebi od radosti i otkud toliko blagoslova da nosim ja da budem taj koji je najbliži našem patrijarhu. Koliko si godina kad ste se upoznali? A to je bilo u Čurugu, vaše rodno mesto, jel? To je bilo u Čurugu. Mi smo krenuli normalno u prvi razred osnovne škole i tako mi smo slučajno seli u jednu klupu i stvarno od tad smo nekako smo imali tu talasnu dužinu da smo postali najbolji i nerazdvojni prijatelji. Uopšte se i do sad se nismo razdvojili, mada fizički jesmo kad sam ja otišao u Ameriku, ali duhovno sigurno nismo. I ja sam uvek kad sam odlazio nazad u Srbiju, uvek sam posećio njega. Kako je bilo, znači kad ste bili u osnovnoj školi, jeste bili komšije u stvari, isto kuća do kuće, maltene? Pa bili smo komšije, jedno 5-6 kuća razmaka, ali i komšije i u školi zajedno. I kakav je bio patrijarh Porfirije kad je bio u osnovnoj školi? Patrijarh Porfirije je uvek bio jedan izuzetan dečkić i uvek jedan izuzetan čovek posle, primeran, radan. On je, samo da kažem, pošto mi smo došli onako prosečno normalne familije situirane, ali tu nije bilo prostora za nas, ono da mi imamo pare od familije i to, nego smo gledali sami da se snalazimo. Recimo, mi smo od 5. razreda osnovne škole išli da kopamo kukuruz, repu, hmelj. I svakog, znači, raspusta idemo u mesec i po dana da radimo i da bi imali posle za farmerice, majicu i da idemo na more. Evo mene u Čikagu, daleko od ravnice, Novog Sada i Čuruga, zvuka tamburice. Vratit ću se ja na Dunav, ja tuđinu neću, Kukovilju, manastiru, da zapalim sveću. Pomolim se Bogu za zdravlje i sreću i za slavu, slavski kolač sa vinom preseću. Bližimo se kraju, sutra, odnosno preko sutra gledamo poslednju epizodu, nadam se prve sezone, serije Tajne vinove loze i u ovom velikom finalu sa nama Milica Zarić i Aleksandra Đurica. Dobar dan i dobro nam došli.
Milice, sve je manje tajni. Još malo je ostalo do kraja, ali ste i dalje najgledaniji. E, pa hvala. Drago mi je da to čujem i da je to tako i da je sve više i više gledalaca koliko do nas su stigli glasovi. I eto, nadam se da će biti druge sezone sa pregršt novih tajni. U čemu je tajna tajne Vinove loze da bude toliko vremena i svaki put kad se emituje da bude najgledanije u toku dana? U čemu je tajna? Ne znam. Dobar odgovor. Aleksandre. Pa ja mislim da je to prvenstveno priča. Mislim da je taj zaplet i scenarijo koji je vrlo vešto ukrojen, to nešto što drži pažnju gledalaca, a druga stvar to su glumci. To sam te kažem, zbog vas i to. Evo, tu je jedna od glavnih glumica, fenomenalnih. Mislim da su to dve stvari koje onako odskaču od sličnih stvari koje smo mogli da gledamo na TV-u. Ja sam se šalila kad kažem, ne znam. Ja mislim da je presudno što je ekipa stvarno fenomenalnih glumaca i od glavnih do najmanjih uloga i svi smo jako zdušno i sa radošću radili i nadograđivali taj scenarijo koji je dobar, jer plot je, zaplet je stvarno dobar. I nekako kad se radi tako sa radošću i sa entuzijazmom i sa ljubavlju, onda mislim da je to... Onda mora ovakav i rezultat da bude. Sjeća se kada mi je Neša Milovanović gostovao, Aleksandra, ovaj vaš kolega iz manastira, rekao je jednu super rečenicu, u stvari to kao svi smo mi pomalo junaci iz tajne Vinove loze i svaka porodica ima u svom plakaru po neki leš pod znacima navoda, verovatno je i to jedan od razloga. Pa da, kažem vam da ta priča je tako svakidašnja i toliko se naslanja na našu stvarnost i svakodnevicu da vjerovatno svako može da se prepozna u toj priči. A druga stvar, to je tako vođeno od strane reditelja, kako bih rekao, nežnom rukom. I prosto je, ja mislim, proletelo ljudima, iako ima 30 i koliko, 6 epizoda. 36, da. Mislim da su ljudi to onako trošili i gutali nemilice. Baš tako. Nećemo da otkrivamo tajnu, ako nisu gledali Superstaru, neka gledaju na RTS-u završnicu. Naravno da ne otkrivamo tajnu šta je bilo. Očekuje se druga sezona, svi to nešto pominju. Sad to ne znamo, to je teško reći u ovoj situaciji, ali dešavale se takve stvari da ljudi koji nikada ne bi očekivao da gledaju takvu vrstu serije me pitaju šta će biti, šta će se desiti, kao da ja sad znam, pošto to ide na RTS-u. Ali da li je to opet ta suština što ona kaže da se preodrali do sve publike, do celokupne publike, do svakog godišta, da cela porodica može da sedne tu? Pa jeste, drago mi je da to čujem. Ja mislim da je još jedna od tajni, odnosno od motiva zašto se to gleda porodično, zato što su to svi junaci koji imaju i neke svoje vrline, ali imaju i mane koje priznaju, imaju tajne, a nisu odustali od života. Nekako je, svaki lik ima neke svoje težnje i motive da ide napred, ima neke svoje ciljeve. Baš to, niko nije samo dobar. Na ovaj ili onaj način. Pa niko ni u životu nije samo dobar ili samo loš. Sve je to pomešano. Gledamo u ponedeljak uveče tu poslednju epizodu, ali moramo da vas pitamo i jel vam fali publika, jel vam fali ove pozorište, sve online, mesecima se borimo, kažu i vaše kolege, nije to. Dok nije puna sala... Pa nije to. Evo, ja sam igrala prošle nedelje predstavu Čitač, koja je relativno nova na repertoaru. Ne znam koliko smo imali puta premijeru, te zatvoreno, to je otvoreno, te sad stvarno, te sad kao u koroni. Tako da smo imali jedno, 3-4 premijere. I divan je opet susret sa publikom, ali nije puna sala i to je drugačije. Prosto su drugačije okolnosti, ali opet... Divno je da imamo i takve susrete sa nekolicinom, odnosno stotinak ljudi na veliku salu koja prima oko 370 mesta. Ali se igra punom snagom, iako je polovično. Pa igra se uvek punom snagom i za jednog gledalca. E sad da vas pitam ovako, tajne Vinove loze, vino, u vinu istina, jel volite vino ili ne? I koje? Pa ja ne mogu da kažem da sam ravnodušen prema vinu, ali nisam ni neki poznavalac. A istina, ste pili na setu po 20 litara svaki dan? Šalim se ovo. Ja pogotovo i Nenad Milovanović. Da, vaše uloge su tako. Ovo se šalimo, Nenad, od publika. I ja smo pili... Ali Jelena je fino pila. I to ne samo vino. Svetlo, tamno. Jelena pije viski, gin tonic, svetlo, tamno, Jelena sve cepa. Ali... Da, pa divno je kod tog lika što ona
dato mi je stvarno sva što sam imala da odigram. Ona je žena koja je na čelu te vinarske familije i šta ja znam, a ne podnosi u stvari vinu, uopšte vino ne zanima, nego voli alkohol i ne razume se u vinu. Ili ovo je za pranje ruku ili? I taj. Bolonjsku vodu. Za pranje savesti. To. Ćaskali smo o planovima dok smo slušali muziku. Da li uopšte i kod nas sme da se usudi, Aleksandre, da sada o tome onako ozbiljno govori? Ja ne znam, mislim, verovatno moramo da planiramo, jel tako, život ide dalje, pa tako i mi planiramo svoje poslove nadalje. Ja imam u planu da snimanje nekog filma, debitantskog filma Siniše Cvetića, Usekovanje se zove, tako da mislim, nadam se da će to da se ostvari. I predstava Egona Savina, u režiji Egona Savina, Vuci i ovce Ostrovskog u Narodnom pozorištu. Ja se nadam da će to da se desiti, da će to da se pokrene, krene. Jer dešavalo se do sada više puta da se počne, pa da se stane, pa se sačeka, da se neko oporavi od COVID-a, pa se vrate ljudi. Tako da se gubi taj ritam i ta neka energija koja se skupi tokom pravljenja predstave, prosto iščili, pa se ponovo sastavlja, skuplja, tako da je to jedan onako pozorište na odloženo, što bi se reklo. Na rate. Na rate. Nikada nije dobro. Da. Mi vam želimo da ne bude tako, da se svaki plan ostvari za početak ova druga sezona Tajni vinove loze i da se družimo i u pozorištu, naravno, i na film. Važi, hvala vam. Hvala mnogo što ste bili danas sa nama. Milena Popović-Lazarević. Tako je, Milena, još jednom i pesma Opet bih te milovala. Pesma inače sa Sabora narodne muzike, a kompletan autor je Vlada Panović, šef Narodnog orkestra RTS-a. Svoju ljubav drugoj dao, bolelo me, dobro si to znao. U samoći tašila sam sebe, krila suze, čekala na tebe. U samoći tašila sam sebe, krila suze, čekala na tebe. Sreće sad blista, ranom zorom korosa sa lista. Igrle te ruke druge žene, još zadrhtim kad se setim tebe. Igrle te ruke druge žene, još zadrhtim kad se setim tebe.
nek izgore. I dođe tako neko vreme u emisiji kad ja zaćutim. Nećete verovati. Pa... Potpuno opčinjen lepotom. Ajde, molim te, zaćuti, uživaj u prizoru. Evo. Kakve gošće sada imamo? Evo. Kakve gošće imamo? Nisu više njih tri, sad su njih četiri. Ksenija Knežević, Sanja Vučić i Ivana Nikolić je naša draga koleginica Anja Rognjić i naravno, pa onako da držimo fige svi zajedno za tu Euroviziju. Anja, hajde ove devojke da se malo odmore, umorele su se na Karibima. Koji ćemo scenariju gledati? Čemu smo najbliži u ovom trenutku? Pa u ovom trenutku smo najbliži tom nekom scenariju B, koje EBU je donao odluku pre dva dana da će se po tom nekom scenariju B održati pesme Eurovizije. To znači da će biti bez publike, definitivno, sa samo 500 novinara i ostalih 1000 novinara online sa nastupima uživo. Dakle, mi za sada putujemo u Rotterdam. Dakle, u drugoj polovini maja se održava pesma Eurovizije. Mi smo u drugom polufinalu. Mi ovih dana užurvano radimo. Spremamo takozvani rezervni snimak. Ukoliko situacija ne bude dozvoljavala da se putuje, biće emitovan snimak iz našeg studija 8 u Beogradu. Mislim da naši produkcioni uslovi ne zaostaju ni malo za svetom. Evo, mi već nekoliko dana to probamo sa najboljim mogućim tehničkim i ljudskim resursima. Tako da nećemo se postideti ni tog snimka ukoliko ne budemo mogli da putujemo. Dakle, ovi dani su jako užurbani za nas. Pesmu smo snimali, dorađivali, gledali koja nam je verzija najbolja. Devojke su snimale spot, one će o tome malo više. Taj rezervni snimak snimamo danas, dakle, koji mora EBU da odobri. Dakle, EBU je Evropska radiodifuzna unija, čiji su članovi svi javni servisi zemalja Evrope, prosto da gledaocima objasnim. Ali čini mi se da će to sve biti onako na jednom veoma visokom nivou i, kažem, nećemo se postiditi ni tog snimka ako bude išao. Ali ajde, nek bude taj ovaj pod B, da ne kvarimo. Čutiš ili si još uvijek tu? I dalje, ne. Gde su pirati, Sanja? Mene pitaš. Prvo, hvala za onaj pozdrav za ekipu Šarenice sa Kariba. Bilo nam je zadovoljstvo. Aplauz. Kako je bilo? Bilo je toplo. Vidiš naše raspoloženje trenutno. Toplije nego ovde. Umorile ste se, to vidimo. Da. Baš smo se umorile, došle smo ovde da se odmorimo i evo radimo, nismo stale od kad smo se vratile. Iskreno mogu ti reći da smo baš zadovoljne i srećne zbog toga. Ma ajde, energija, snaga. Mi se radujemo po kom god scenariju da se održi, samo da se održi. Ja bih voljela iskreno da mi odemo i da se pokažemo. Ove godine smo još spremnije, evo ja sam malo promenila i styling. Lepa ti je nova boja, Ksenija. Hvala. Imamo, ja mislim, pobednički tim ove godine. I četvrtu članicu, molim vas da ne zaboravim. Četvrtu članicu, našu majku. Pesma Loko Loko. Jeste. Ko nije čuo, kakva je, Sanja? Kako bi ti onako stručno rekla? Ja, pa stručno ne bih, ali bih se kolokvijalno izrazila, vrcava je. Vrcava je? Da, pa znate kako. Stručan tim ljudi i radio na pesmi, moram reći, uključujući i moju malenkost. Ja sam zadužena za tekst pesme i pošto sam bila i deo tima koji je radio na pesmi prošle godine, stvarno smo se potrudili da energetski bude, da doraste prošlogodišnji. Nadam se da je i bolja čak i da će dostići i veću popularnost i da ćemo da pobedimo na Euroviziji. Može, Anja? Može. Evo, Anja kaže može. Slobodan, jel može? Šaran, jel može? Dosta sam ćutao ovako, neobično. Kraj, odjeva. Bili ste na Karibima 15-ak dana, jesu to vizijske pripreme, sad šta? I ako odete ovamo u Amsterdam, je li tako beš? U Rotterdam. U Rotterdam, izvinjam se, tamo ćete biti kao sportisti na pripremama, odnosno u karantinu. Baš tako. Kako je bilo na Karibima? Jeste spremne za karantin? Malo smo smršale na Karibima. A tamo je bio karantin? Ma da, mi smo tamo bile, stvarno smo morale malo da smršamo. I evo, došle smo ovdje i radimo ko zapete puške. Došle smo. A čim smo došle, udarili smo po viljušci nožu. Po viljušci nožu. Dobro, tamo znači nema viljuške nožu. Tamo se je Darka Dimitrova, našeg dragog kompozitora iz Makedonije. Tako da mislim da pesma za moj ukus je čak i bolja od Astala Viste.
možda devojke... O, devojke, ali, to ali mislim da smo, nije rekla mislim da smo, mislim da smo uz neke sitne prepravke u odnosu na prvu verziju te pesme napravili da ta sad pesma stvarno dobro zvuči. Devojke, svaka verzija vaše pesme najbolje. Devojke stvarno to dobro izvode. Nađu neću sebi obrušku. Ljudi to očekuju od nas. Tako je. Sanja, ali pada ovo teško, evo dva meseca pre u stvari jel, Rotterdama, pa ne, nego i nastup i druga verzija, nekako jel... Jel to ubije neku spontanost, ne samo ovo što nema publike, ili je, ajde, jeste da se nekako sklopi sve? Jeste malo naporno, i imajući iskustva s Eurovizijom od ranije, evo i Ksenija je također bila na Euroviziji kao prateći vokal sa svojim ocem. Ne ubija spontanost, ali jeste veliki pritisak. I znajući da sad imaš Euroviziju ovih dana, tutije, ovog dana da. Mi je Eurovizija, ne u maju, kada inače jesi navikao da ideš na Euroviziju, jer inače idem svake godine, pa znam. Ali volim aktivno da pratim Euroviziju i nadam se da ćemo otići, bez obzira što su drugačije propozicije i drugačiji uslovi, ali prosto ta energija mora da se doživi. Evo Ivanu vodimo malo da vidi kako je to. Da, ja moram da kažem, meni je jako žao što Euroviziju neće doživjeti na način na koji su me one pripremale. Već za to jako mi je žao, ali dobro. Mi idemo u korak sa situacijom. Na nama je samo da prenesemo tu našu energiju koju imamo na našu publiku i da pesma prođe što bolje. Ti debituješ u svoji, si mlada snaga koja nadolazi. Debitantkinja. Da. Znam. Da, nije, ja sam najmlađa. Devojke, mnogo vam hvala. Imate Anju. Nije vam teško, to znamo. Volimo te, Anja. E sad, samo ovo i za Slobodana i mene i za sve gledalce Šarenice. Jel može? Loko, loko. Da se spremimo može, svi za maj. Izvolite na scenu slobodno. Nama ostaje, Anja, da ti se zahvalimo. Hvala i devojkama što će nam pokazati ovu pesmu. I Loko, loko. Pa pratit ćemo šta će biti sa... Sa Eurovizijom, šta će se dalje dešavati zbog ovih mera i cele situacije? Da, za sada je ovako. Mi se spremamo, kažem, vrlo intenzivno, pa vidjet ćemo. Idemo u korak sa situacijom. Držimo fige. Hvala što si bila danas sa nama. I ovo je kraj Šarenice. Tako je, gledamo se sutra ponovo 9 sati na prvom programu. Do tada sanjete, devojke Sjurike, ne pozivimo sutra ujutro. Isto vreme, isto mesto. Vidimo se sutra, Loko Loko, za kraj. Prijetan dan. Ćao, gledamo se. Hrabro skupi jedno cura kao ja ne traži obećanja ne skidaš taj pogled. One, two, girls, come on.